romanca bila, nije bila neozbiljna, ali nekako ovde prolazi vreme pa ljudi zaborave i zbledi, ali sad kad se ovako podsjetimo... Ja, sad kad sam se podsjetila, Marka... A stvarno je bilo mnogo lepih scena i to je trajalo, nije da nije. Da, trajalo je i iskreno da budemo, iako mi Zola nije verovala da sam se stvarno zaljubila u njega, pošto smo prošle godine polemisali da li smo uvezili, nismo, da li smo bili i tako dalje, a eto, bili smo u ljubavnom odnosu, mogu slobodno tako da kažem, ne u vezi. Ali sam onako, sad kad vidim sebe, baš sam onako prezadovoljna i baš onako ako sam rekla da ću biti blindirana, da ću tako ostati. Setila sam se baš te prošle sezone, nekako više ima kadrova od prošle sezone, a prošle sezone nismo imali uspomene i baš mi onako... pa eto sad malo kad sam vidjela Zolu, malo mi je ovo bila, znaš... Jesi se raznežila? Jes. Ja sam, generalno ti kažem... I vas dvoje ste vizualno lep par. Oboje ste visoki, ti za muškarca, ona za ženu. Znaš šta mi je to bilo? Hvala tebe svaka žena visoka. Znaš kako? Dobro, prosječno i za ženu jeste visoka. Ivana, znaš šta je poenta? Poenta je što ta harizma kod Zole i mene, ta pozitiva gde se mi smemo, gde mi pevamo, gde mi stvarno kunem ti se. To je jedini muškarac, dobro, ja sam bila ovde i u vezi sa Markom MMA mesečak dana, dek je on onako bio mlad dečko, zgodan, savršen, ali je bio toliko ozbiljan. Mislim, okej, ja kapiram, sve je super, ali kao da mi nije davao da sad nasmem, a sa Zolom je uvek, kako bih rekla, ludo i nezaboravno. Tako da sam pokidala, vidim. Dobro, ti si kao i Zola avanturist. I koji je na kraju tvoj tip, Slađo? Sportista, opet si rekla si Stanislav, definitivno tvoj tip bila bi ljubomorna da se sam... Pa rekla sam ja, ja sam rekla. Zola drugačiji lik skroz, ja sam mi rekla Ivana. Više bandit, tako mogu kažem. Ja sam mi rekla Ivana, ja nemam sportista. Ne mislim ništa loše, ali nisi onako disciplinovan. Bandit, tako. Da, bandit, da. Koji je tvoj tip? Pa znaš kako, nemam ja tip muškarca. Ja sam to baš i govorila konstantno. Moj tip muškarca je jedino onako može vizualno da mi se dopadne ovako, naprimjer da je atlantski građan kao Stanislav i sve, ali naprimjer da nema tu harizmu, da nema duhovitost. Onda, naprimjer, Zola kao neko koje... Pa ja mogu s ovo da kažem, ja sam to milijun puta rekla da bi ja stvarno Zoli, kao što sam mi naravno pita pričala, su govorili da sam ja trudna, ne, ja sam rekla da bi Zoli stvarno rodila dete. On je onako kao... On je baš onako karizmatičan, pozitivan. To je generalno najbitnije u životu. Tvoji roditelji su podržavali tvoju vezu sa Zolom i oni su njega uvijek i pozdravljali i želeli da ga upoznaju. Jeste vi upoznali? Aj, Zola, tebe da čujemo. Da, jeste. Da. Jao, kako sam srećna, Ivana, kako su lepe uspomene. Bože, dragi. Da, vidim se ti. Zola, opet ti. Da, kao da su moje uspomene. Iskreno, ja nju nisam nikad vjerovao da se ona... onako, da je bila ozbiljna u svemu to. A baš smo slatki. Međutim, znaš kako, i ove sezone sad pred kraja pričamo o tim nekim stvarima i ona meni stvarno onako kaže, Zola, mislim, nemam razloga da te lažem, niti imam bilo kakvog interesa, bilo čega tog, razumiješ, kaže, meni je stvarno u tim momentima baš bilo stalo do tebe. I na neki način je i njoj žao, a i meni možda što nismo... pokušali nešto ozbiljno. Ljudi, utišajte se, molim vas. Jer baš onako njena porodica, na primjer njen otac, je tako prijatan razgovor imao sa mnom. Što se oni toliko voli? Uglavnom si ti onaj nemoj s njim, znaš kako tebe karakterišu, te poročno te ovako. Jeste, ali ja kad... Kako su te njeri volili? Ja kad vratim neke film... Uda su domaćini? Da, moguće i to, ja sam razmišljao o tom. Ali kad vratim film u glavi svoju, mene samo od jedne porodice, od jedne osobe porodica nije voljela. Ja kad malo više, onako kad skontam, mene svi gotive, mene svačije i svi me, znaš ono, nemam ni sa kim neki loš odnos. A znaš kako, kad vidim ove klipove sad i kad vidim sebe i nju, nekako, kao da ponovo počnem da vjerujem u ljubav. Ne znam što, ali... Nemam pojma nekako. Ali ja sam srećna kad on ovako priča. Neke lepice izreke nešto da nije, ne bi znao Anđeo da pot... Znaš kako? To je za Miljanu bilo Anđeo crkva. A ne, to ja sam njoj rekao da je Sovjetski savez... Pa možda si njoj pričao. Ja sam njoj rekao da je Sovjetski savez imao ovakve noge, nikad se ne bi raspao. To si za Maju. Za Maju Jugoslavije, izvini za svaku ponetu. A stvarno, Slađa je osoba koja me nikad nije uvrijedila ovdje. Stvarno me nikad nije uvrijedila. Od svih mojih djevojki. Pa nisam ni ja nju, što kažeš Miću, nisam ni ja nju. To su pravu. I nekako uvijek je bila pažljiva prema meni, prijatna. Eto, pričamo o nekim stvarima, vidjet ćemo kad izađemo napolje, možda odemo na neko putovanje i to je to. Da, planiramo Barcelona. Zajedno. Lepo. Svakako, Slađa je ovde devojka, mogu ljudi da pričaju šta god hoće i ovako jednako devojka seks nije imala ovde. Da, realno. Bila je u vezama ovde i pokazala se kao prijatelj. Mislim, ovo što smo videli ovde. Znaš kako, Ivana, možemo mi da tumačimo i ovakva i onakva i ovako se oblači i onako, ali ona...
jedna od rijetkih koja nije imala seksualne odnose. I mnogi devojke koje su ovdje pričala nikad ne bi imala seksualne odnose, na kraju su imale, što opet ne kažem ništa ružno. Ništa ružno, nikad... misliš na Mion. Da, pa mislim na mnoge, nije. Pa i dobro, jedna od njih. Da, dobro, da nije Ša, ne bi ni znali. Hvala Ša. Što smo to saznali. Znači pa, Slađo. Majo, dobro večer, dobar dan, opet ja verujem. Ja bolje kući da spavam. Ivana, dobar dan, prelepa si dan. Hvala ti također, Majo, koji je uvek. Kada vidiš ove situacije sa Slađom i sa Stanislavom, ili ti bude sve jedno? Budi iskreno. E, pa sad sam se ja tu malo šalila sa njim. Pa zna, pretpostavila da, sam ja. Da, pa vidi, ja ne mogu stvarno da kažem, Slađo je, kada je Stanislav ušao u startu, rekao da je lep dečko da je se svideo. Da, odmah. Da, to nije. Da, jeste ovaj. Međutim, kao što je sama rekla na klipu, on je uvijek od starta rekao kad je ušao da mu se sviđam samo ja. I ovaj, onda smo posle nekog određenog vremena, naravno nisam ja ovaj planirala da ću da uđem u vezu, ali eto, zbario me na forum. A sad ti njega da otkreneš malo, pošto se zaledio. Majice, juh, ne mogu vjerovati, ona sad kao ručna. Ovo, šalim se, tako dobro, to je bilo, ne mogu što ima veze, samo svidao si meni nekad neko, pa dodušajte, ne mogu da grešim, dušu bila sam. Znava, ništa, sedi, Majo, i tebi laku noć, pošto se ne gresila veče. Laku noć, Majo. Kada dođeš k sebi, a ja popričat ćemo malo više. Maja za malo da kaže, pa i meni se svakako neko svideo, pa ne bi bila sa drugaricinim dečkom. A si zaustavila na vreme. Hoćemo na sljedeće uspomene. Je li ima neko da se plaši uspomena? Ostala su Stefani i Teodora Delić. Niko se ne plaši. Ja sam moj jedva čekala. Pa se plaši? Opravdala. Ne.